Ivaniću? A? Evo te zoomio. Gdje idemo trenutno? Evo kupio poklon za Kusto. Za Kusto? A? Kusto je inače moj ćale. Zovemo ga Kusto pošto je on profesionalni ronilac. I kad bi mogao da živi u moru zauvek, on bi živeo u moru zauvek. Idemo sada da mu kupimo. Naručili smo u Win-Winu, pa nam je stiglo ovdje u jevrejskoj radnji. Kako se to zove? Router wireless. E, to. Pošto ima nekih problema sa tim, hoćemo da ga iznenadimo. Pa će da padne u nesvest. E, postoješ video pre nego što ode. A ne gleda on moje video. It's safe. A gleda Vanja. Da vidite malo kako izgleda jevrejska ulica u Novom Sadu. I predivna sinagoga. E, od uvek sam volala tu sinagogu. Znači, kad sam bila mala, išla sa Leći, unutra bilo neko predavanje, znaš. I ja se penjala gore tamo, visila na onim, ima kao neka galerija, znaš. I one, kako se to zove, ono, one orgulje. Orgulje, znaš. I to mi tako bilo interesantno, u stvari su bile fake, samo su bile iscrtane. Uopće nisu bile prave orgulje. So bad. Imaš nešto da kažeš? Ja uopće nisam imao šta da kažeš. Hoćemo na jedan grill. Hačo, ali vidi ovo. Pa, Mari. Evo, ranti svetosti ovdje. Gdje vam zoomiram na čošku. Tu je čuvena putoška pijaca u Novom Sadu. I tu smo Ivan i ja radili godinama, u stvari ne godinama, koliko smo tu stajali? A malo smo to radili, par mjeseci. Prebacili smo se posao onda u centar. Tu smo prodavali minđuše, da, koje smo sami pravili. Dođemo tu, otvorimo tezgu, pazimo na inspekciju da nas ne uvoti. I sa sve onim tamo ciganima što prodaju čarape i ono sve, mi vičemo minđuše. Sećaš? A. Joj, majko mila. A prolaze ovi neki naši srednje drugari i to nas, ono, sramota i sve, ali nema, brate, za dinar. To ti je to. Ko nije jeo iz džaka, ne znam. E, evo ga. Evo, ovo je Win-Win. Idemo sad da vidimo. Da vidimo kako izgleda. Nice. Someone's here. Pazi, ovo je nešto. On je kao ovom, pazi bre. Alo, vidi, imam te na kameru. Baš se radujem. Ostićemo mu ovaj najlon. Yeah. Totalno sam happy sad. Kako je divno tako kad možeš da priuštiš nekomu koga voliš. Neku stvar koju on želi. Što znaš da će da se raduje. A? Baš je divno. Ti dani frustracije s wirelessom su gotovi. Pa jeste, a nije nego mislim ja isto, ja priznam, ja bi bila izgubljena da nije Ivana, znači da nemam kodera pored sebe, okog štrebera, geeka, ono genija, ja ne bi znala da uključim kompjuter, ali bukalo, znači toliko stvari me je naučio i onda cijela naša rodbina i tako šire i dalje i juže, svi ga maltretiraju s vremena na vreme. Ono kad si teo da nosiš majicu, ne popravljam kompjutere. Moj ćala isto tako ne razume, samo sad ne znam kako, ono, mada je super, ono, baš uči dosta, moram da te pohvalim. Ali ovo ne bi sad znao. U stvari on je bio tu i kupio taj router, jel tako? Yes, neki Asus. Ali su ga tako zeznuli i posle nam je bilo žao. Uvalili su mu neki koji bukvalno ne radi. I on je probao da ga popravlja. Asus, ali ne radi. A kao ovaj TP-Link. A da. E. I onda se on vratio tu i, kako se to kaže, reklamirao i sve. Oni su kao nešto namestili, ali to ne radi. Oni su kao to nešto popravili, ono mislim, prosto taj ne radi model, jednostavno ne radi. Tako da smo mi odlučili da mu kupimo, da ima. Kupili smo ovo, ko što mi imamo isti.
Da. A nama radi već par godina ekstra, ono. Da, da, i u Dumbovu nam je super radi. E da, od Dumbova. Fruška koliko gorimo. Ima? 2 godine, jel? Pa da. Radio nam je ekstra, isti model sve, znači... Da. Ekstra. Tako će sad da se raduje po sto. Pan, pan, pan. Miša će da ispeče krompire. Ljubim vas. Van dosega kamere. Ovdje mislim najveća promena u cijelom Novom Sadu između katedrale i Atine. To je ta ruža vetra. E, ovo je moj omiljeni juice bar u Novom Sadu. Ovdje obožavam da idem. Pijem sokove. Njam, njam. Jako je slatka. Evo, sreli smo Licu, našu povratku. Šta radite vi? Bibola, pijeski, mali djetan. Bibi, šta je bilo? Bistine. Atomski mrav. Pa ništa, snimate išli smo... Snimajte neku emisiju. Išli smo da kupimo kustov, onaj. Za ovaj... Aha. Kako se zove? Modem, antena, router, nemam pojma. Da. I, jeste kupili? Da. A, oj, što lepo. Šta vas dvoje, gde idete? Moj nišu sam uđe zvela malo da piški. Bibi. Mali Bibo. Ajde, sedi, Bibi. Sedi. Ajde, Bibo, za kameru. Sedi. Pa nemoj da sedi u... Neću. Neću u blato. Vidiš kako on sedi. Ovo me čeka. Sunce moje.